Da, poznajem i jedno i drugo i znam situaciju kad su bili zajedno. Bila sam u toj situaciji sa njima, ali nije mi jasno da se to vodi uopšte postupak ovoliko. Ima DNK, daš DNK i riješiš problem. Ne vučeš se po sudovima 100 godina. Nije humano ni prema tom djetetu. Ako je tvoje djete, očigledno njemu sin ne traži ništa. Da. Jednostavno ima ljudsko pravo da zna komu je otac. Da. I to je minimum što on traži od ovog suđenja. To, daš DNK, nisam, jesam. Doviđenja, zna tačno komu je otac i završena je priča. A kažete mi, vi ste rekli da ste bili svedok, to je turneja bila u Americi. Da, turneja u Americi, pa posle turneja u Australiji i Mirjana je bila sve vrijeme sa nama. Vi i Miroslav ste zajedno bili na turneji, a Mirjana je bila... Jeste, gost kod Miroslava na turneji. Kako su vam oni tada izgledali? Je to stvarno bila ta veza o kojoj oni pričaju? Čim je Mirjana sve vreme bila na turneji, a zapravo nije pevač, nije kolega? Da, pa bili su zajedno. Mi smo došli iz Amerike, vratili se u Srbiju, pa smo bili tu 10 dana, pa smo posle otišli u Australiju. Ona je došla s nama avionom iz Amerike u Beograd, ostala je tu, ponovo je s nama avionom letila za Australiju, bila sve vrijeme s nama, tako da smo svi sve znali. I sad, kad bih rekla drugačije, bila bi... Ne bi bilo čovjek, ne bi... Lagala bih. To je tako, prosto bilo tako. Je vam je utoliko smešno što se toliko vodi polemika da li nešto jeste ili nije, kad verovatno i Miroslav zna koliko je bilo svedoka, zapravo kolega koji je bio upućen u celu tu priču? Naravno da je sve to tragikomično. Ne uopšte ne razumijem zašto se vodi toliko taj postupak, ali dobro, valjda tako mora da bude. Kad tad će se to morat saznati. Ništa nije ostalo da se nije saznalo, pa neće ni ovo. I morat će se prihvatiti činjenice takve kakve jesu. A od njih ne možemo pobjeći. One nas stignu kad tad. Da, ali vjerovatno kao što vi znate, zato što ste bili deo te turneje pa ste ispratili, u javnosti se spominjala samo Lepa Brena kao neko koji isto imao turneje sa Miroslavom. Verujem da je tu bilo još pevača onda. Ma bilo je, sigurno. Ma cijela estrada je sve znala. Dobro. To je zapravo bila javna tajna. To je bila javna tajna. Pa više nije bila čak ni tajna. Svi smo sve znali. Haso, sa druge strane, tebi je isto ova tema bliska, a da kažemo iz drugog ugla. Tvoj brat, naš legendarni pevač Šaban Šaulić, imao je sličnu situaciju u smislu vanbračnog deteta, ali u onog momenta kad se saznao za tu priču, on je istog momenta to dete priznao, svi su znali... Kao i Primo Rokvić. Da, ima dao i mnogi. Priznao je i čak šta više moja snaha Goca predložila je Šabanu, kaže da mi njega isplatimo za celi 18 godina, da ima i školstvo i sve. U to vreme je bilo to oko 100.000 maraka. To su bile mnogo velike pare i oni su njemu dali. Ta njegova, od tog malog majka, je napravila ogromnu kuću koju su prodali pre par godina, koliko čujem, za trostruko jeftinije. I sad, vada, on je u Zrenjaninu, ali Šaban je ispao korektan. I kako mu je šta trebalo, on je pomagao i Gordana i svi, tako da je to savjest mu bila čista. Da, imamo dosta primjera. Znači, svi sve znamo. Što je glavno, Šaban nije ni radio DNK. Da, to je čak i sam priča, da nije tražio potvrdu da je zapravo... Kaže, vidi se kada liči naši manire i ono tako, mislim. Bio je iskreno pošten. Tako i Marinko isto. Pa naravno, Marinko je isto ljudina bio i jedan velikan koji fali ovde mnogo. A što sa druge strane na mnogo više pažnje privlači? Nismo se iznenadili, oduševili vezano za Šabana, priznao za Marinka. Oni su ljudi ispali ljudi. Radili su onako kako zapravo treba da se uradi ljudski. A s druge strane, ceo ovaj slučaj sa Miroslavom Ilićem
toliko pažnje izaziva. Ljudi to generalno komentarišu ne i ovako u medijima, kad pričam sa ljudima, da li će ovaj da prizna, neće. Jer smo stvarno došli do toga što se meni sviđa, da se zgražavamo kad neko ne ispadne čovek. Jel nam se vratila ta ljudskost možda? Pa ja sam optimista po prirodi i ja vjerujem da će mnogi kvaliteti koje smo izgubili, smisao u mnogo čemu smo izgubili, da će to kad tad da se vrati. A prosto svijet je otišao previše daleko u nedođiju nekakvu i to je previše daleko otišlo i to mora da se vrati. Postoje određene stvari koje postoje od kad postoji čovjek i mi smo mali i veoma mali i sitni da bi mi takve stvari mijenjali. Možemo na kratko, sve može na kratko, ali kad tad istina stigne i nije jedan slučaj ja se divim kad pročitam, kad čujem ovaj spasi ovog, ovaj ovog, da. Ovaj ovog. Ima divnih ljudi i samo je treba pronaći, tu su oni oko nas. A sad moram da vas pitam, onoliko godina ste na estradi, imali ste turneje sa kolegama. Sad smo svi uhvatili Miroslava zato što je prosto njegova izabranica izašla u javnost i pričala o tome. Koliko vas dvoje znate slučajeva da isto postoji tako ta, da kažemo, vanbračna deca, a da se to prosto rešilo da li na sudu ili van sudski, kako god, a da niko nas to nije bilo da si izdala komentar? Većina je takvih slučajeva u razvodu, a da roditelji počinju da se igraju sa djecom kao sa ping-pong lopticom. I to je tragedija, ja razumijem razvesti se i sama sam se razvodila. A ne jednom, nego dva puta. Mm-hmm. Ali djeca u toj situaciji nisu kriva, nisu se djeca razvela, ja se razvela. Ja sam imala situaciju sa drugim mužem, hoću da se razvedem, pa njegovo dvoje djece i moje dvoje djece su tu, ja gajim jedno i jedne i druge zajedno, pa se njih četvoro udruže protiv mene, četire puberteta i tako dalje i tako dalje. Ja sjedim sa kumom i komšinicom na terasi i pričamo kako ne mogu više, hoću da se razvedem s njim. U tom nailazi mlađa ćerka Maja i čuje to kad ja pričam i kaže meni, a kako misliš ti to da se razvedeš? A ona tad četvrti gimnazije. Rekao, pa Majo, sine, velika si, dovoljno da znaš šta znači razvoz i sve znaš. Ma slušaj, kaže, da ti kažem ja tebi nešto ovako, ono meni. Ma briga mene, bre, razvodi se ti s kim hoćeš, kad hoćeš, kako hoćeš. A šta ti misliš šta u toj situaciji sa mnom? Da zapamtiš pa ovako prsto meni, da zapamtiš tamo gdje ideš ti, tamo idem i ja, to je tvoja obaveza. Mm-hmm. Jel ti jasno sad? Ujuđi u kuću. Ušutkate. Da, ono, bez teksta počela plače Mira, počela plačem ja, mislim, situacija stvarno neobična, jel da? Ali eto, to je, i naravno da sam tako se i ponašala kako je ona meni naredila i ovaj, to je tako, djeca nisu ping-pong lopte, djeca nisu nikad ni za šta kriva. Da. To što ti ne možeš sa mužem, odnosno sa ženom, to nije dječji problem. Apsolutno. Tu morate naći načina da se to izreguje. Kasanje, s druge strane, mislim da si ti našao sjajan način. Svi znamo za bivšu suprugu Zlatu Petrović. Ti ne da si samo sa njom u fenomenalnim odnosima, ti si u fenomenalnim odnosima i sa njenim drugim suprugom, Zoranom Pejićem. Podjednako gledaš na svoje dete kao na njihovo dete, to se ne pravi razlika. Da, Jovana volim isto kao i Mikija. Ali najgore mi i smešno mi, već kad posle 37 godina mene povezuju sa Zlatom. Ja sam bio čovek koji sam je pronašao. Nada zna najbolje, radili smo mnogo uspešnih turneja i ovaj, ja sam, kao i meni što su pomogli, i Šaban, i Buca Jovanović, i Ilija Spasović, ja sa ponosom te ljude spomenem. Dok ova mlađa garda, nik ne spominju, i to i nije ni bitno, nije poenta, ali za Zlatu. Stalno bile novine, bilo članak televizija, Zlata. Pa Zlata posle mene se udavala i imala mnogo
mnogo ljudi iz svojih, ja sam... Dobro, ali ovo ste javne ličnosti, naravno. Naravno, ali u zadnje vreme mi malo je smeta kad spominju to. Pusti me, pitaj kako ste odnosima kao ljudi, ali malo ima nekih... Ali, Hasane, smatram da ovo ne treba ti tema... smeta iz razloga što ste vas dvoje ostali u fenomenalnim... Odličnim, pa to je u redu. Tu ne postoji skandal. Nije, ajde, si... da je bio skandal, pa kao odnosno super da tačkamo. Super si ti mene pitao i na zavidnom, na kulturnom nivou, ali potrudim, ja govorim, nađu mi, je li ja šta znam, pusti bre, čoveče, zaboravim kako izgleda. Mislim, na, to je 30, lijepo, 37 sama, godina, ej. Ja nisam sa njom, ali smo dobri, dobri. To je najvažnije. Ne daj Bože, da je njoj treba neka pomoć, bilo u koja doba, dana, noći, ja bi skočio. Ostao ja, kao najstariji ona, moj Miki, naši unuci i njeni oca. Mi smo mala familija. Imam ja familije mog Šabana, decu i Snajku i imam i u Šapcu. Ali u globalu, mi smo vrlo mala familija da nas nema ukupno ni 25-30, daj Bože.